U današnjem videu ima da zakucamo 1000 automobila direktno u Ćuću Charlesa. Zdravo svima ljudi, dobrodošli u moj novi video i kao što možete vidite, idemo da se zakucamo direktno u Ćuću Charlesa sa mojim omiljenim vozilom, autobusom, mislim omiljeno vozilo ovde, jer nekako je najjače, ne znam da li je najjače, kako god, gledajte tamo kako je jeziv. Idemo direktno na njega, direktno u glavu, ima da ga, o, promašaj, o, udari nas. Dobre. Dobro, uradili smo mu neki damage barem. Dobar damage smo mu uradili, pogledajte kako smo prošli kroz njega, kroz ovu njegovu kao, ne znam, mesto gde se vozi, nemam pojma. Kako god idemo mi na sledeće vozilo, ali ne znam koje će da bude. Ja mislim da ćemo neki auto da uzmemo sada, ili možda nešto bolje kao što je na primjer ovaj emoji. Ajde vidimo, emoji protiv Ćuću Charlesa. Brzo, direktno u njega, skoči i okej, nije nas pogodio. Nije nas pogodio, ali nismo ni mi njega pogodili. Brate mili, direktno na TNT smo stali. Ajmo sad neki auto da uzmemo, ja mislim da bi sad bilo okej da uzmemo neki auto, ali koji ćemo auto možda? Pa da, uzet ćemo Rosi Lamborghini, ili koji god daje ovo auto, ali mislim da je Lamborghini. Ajmo! Prošli put kad smo koristili ovaj auto, uništio nas je, ja mislim, TV Titan ili... neki skibidi toilet, ali sada valjda neće Ćuću Charles da nas uništi, barem ja mislim da neće, tako da ajde direktno u njega bre, razvali mu tu to mesto za vožnju. Okej, ništa mu nismo uradili, ladno, ništa, nema veze, moramo u glavu da ga pucamo, ali ako ga pucamo u glavu on će da se zaštiti sa ovim njegovim, ne znam nija čime, ovim nogama. Ovaj veliki traktor do sada nisam nikad koristio, gle što mi smeta ovo, gle što ne mogu da vozim zbog ovoga što ima pozadi. Monster kamion, ajde baš da vidimo da li će on da uradi nešto zanimljivo. Idemo, 3, 2, 1, sad, idi direktno na Ćuću Charlesa i, okej, ne, zaštitio se sa... Moramo možda noge da mu gađamo. Okej, no, evo, otpala mu jedna noga. Jednu nogu, nogu smo mu barem skinuli. Kako mi da mu skinemo još ove kandže, mislim, noge sa kojima se štiti? To nam definitivno smeta, ne možemo da stignemo do njegove glave. Okej, vreme je za sljedeći auto. Koji ćemo auto da uzmemo? Mislim, hvalimo možda neki monster truck ili nešto od... Ovaj iz Carsa, ovaj auto iz Cars filma, crtanog filma. O, čekaj me, gde si pošao? Okej, idemo direktno na ovog. Inače, ovo vozi sad moj prijatelj, tako da vidjet ćemo šta će da uradi. Ajde da vidimo, da li će uspjeti da pogodi. Lele, zaleteo se dobro, ali... Wow, pogodak direktan, bravo prijatelju. Svaka čast. Lele, što... Gle što padamo kroz Ćuću Charlesa. Ladno smo mu napravili tunele po ovom telu. Gle ovo. Gle koji tunel. A on je malo šupalj tu. Okej, dobro je. Dobar damage. Sviđa mi se damage. Idemo na sljedeći auto. Lele, polako Ćuću Charles. E sada idemo sa ovim vozilom koji može da puca, ali ne pucamo, nego ćemo da se zabijemo opet u Ćuću Charlesa i opet ćemo da napravimo neki tunel u njegovom telu. Okej, možemo da vozimo. Možemo malo da vozimo, ali ne možemo, nema šanse. Okej, za sad glava mu je malo taknuta, ali nije to ništa. Moramo još sa nekim boljim vozilom da mu razbijemo te ruke, to jest noge sa kojima se brani i da ga uništimo. Idemo sa ovim vojničkim kamionom, okej. Opa, probili smo mu krov, ladno. Krov, lele, šta radi, to je to. Ajde, još malo, za malo da mu napravimo skroz rupu. Okej, dobro je. Ali i dalje glava mu je netaknuta, ne znam kako ćemo glavu da mu sredimo i da mu uništimo glavu, a to je glavno, njegovo glavna slaba tačka, ja mislim, da. Prijatelji, vreme je da se zaletimo sva trojica u njega i da vidimo ko će najviše štete da mu uradi. Ajmo, idemo, ja ću prvi, to je to. Okej, zaletio sam se i... Aj, ne. E, ruku sam mu izgleda malo, da, malo sam mu skinuo, okej, moji prijatelji ništa nisu uradili, baš se zaštitio, dobro se zaštitio ovo Ćuću Charles. Jao, pa šta je tebi? Jao, šta je ovo, ljudi? Da vidimo koliko će da skoči, baš me zanima koliko će da skoči.
loše. Sad je vreme za kamione, ljudi. Gledajte ovo, nas trojica smo se zaleteli i... Aj, jao, udarih prijatelja, jao, sudarili smo se, nije ovo bila dobra ideja, jao, svi smo pali dole. I naravno, Čuču Charlesu ništa nismo uradili. Ovo je bila jako, jako loša ideja. Ali da vidimo sad ovo vozilo sa ovom... Sa ovom loptom, okej, to je to, razvali ga. Lele, pa dobro, nismo baš toliko uspeli. Ali je sada konačno vreme za eksplozije, ljudi. Vreme je da uništavamo sad Čuču Charlesa. Ja mislim da ćemo u ruke da ga gađamo. To je to, ajde, odbrani se, nije se odbranio. To je to, bre. Lele, kolika eksplozija, pravo u njegovu facu, daj da vidimo šta smo mu uradili. Pa dobar damage, odlično, ove eksplozije su odlične. Sviđa mi se, morat ćemo još neku eksploziju da uzmemo, ovaj plavi ćemo da uzmemo kao i uvek. Okej, vreme je direktno da ga gađamo ponovo u glavu. Moj prijatelji će isto da uzmu eksplozije, lele, Čuču Charles. Nadrljao si ga, bre. Nadrljao si ga, ajmo direktno na njega. Polako. Okej, jedan prijatelj se zaleteo, ali je promašio skroz. Jao, gde ideš, brate, mili? Jao, šta radite, bre, pa ovako se skače. Oooo! Uništio me. Dobro, malo sam mu damage-ovao facu. Da. Uradio sam mu dobar damage na faci od Čuču Charlesa. Ali ove njegove noge sa kojima se brani su stvarno jake. Neuništive skoro. Ali ne znam da će ja budu neuništive kad se zaletim sa ovim vozilom direktno u njega. Baš me zanima šta će da se desi. Ovo vozilo prvi put koristim, tako da idemo. Šta se ovo raširilo nešto, nemam pojma. Okej, ajmo direktno u njega i... Jel će nam uništi nešto? Lele! Ode Čuču Charles. Gledajte šta sam mu uradio. Lele, pravo u njega. Gledaj kako mu uništavam se. Lele, koliko secka. Izvinite što toliko secka, ali... Ima previše ovoga da se učita, pa zato. Okej, i nije nešto. Mislio sam da će mnogo bolje da bude, ali izgleda da nije toliko dobro bilo. Idemo sa ovim što eksplodira i... Ajmo, eksplozija neka... Dobro? Dobro, nije dobro. Nije dobro uopšte, ali ipak smo mu napravili neki damage. E, sada je vreme... Šta mu se dešava to sa... Nogama, nešto se izgleda u bugova. Okej, moramo da pucamo u njega sada, pošto imamo tank. Sada će onda platiti. Da li će da se odbrani od raketa? Mislim da neće da se odbrani od raketa. Ajde, lele, što drhti nešto, izgleda da je gotovo. Jao, bre, pucam mu ovaj, bre, put. Ma kako, bre, pucanje, idemo direktno na njega. Ajde, i u glavu. Jao, promašaj, ponovo promašaj. I ode mi tank. Aj ponovo da se zaletimo s ovim što eksplodira. Nadam se da ćemo sada pravu glavu da se zaletimo, da mu eksplodira glava. I dobro je. Ajde nek spukne, to je... Lele, ljudi, uništio sam ga. Ubio sam i sebe i Čuču Charlesa, ja mislim. Da, ubio sam i sebe, ladno. Ali gledajte šta smo mu uradili. Faca od Čuču Charlesa više ne postoji. Gledajte ovo. Ništa, ljudi. Ovdje ću i da završim video, nadam se da ste uživali, ako jeste ostavite jedan like, jedan subscribe, komentarišite šta bi još moglo da snimam, hvala vam i vidimo se u sljedećem klipu, pozdrav!